Danas smo imali zvanično i iz Haškog tribunala pravosnažnu presudu generalu Republike Srpske Ratku Mladiću. On je osuđen na doživotnu kaznu zatvora. Skoro 30 godina posle početka ratova u Bosni i Hercegovini na ovaj način je stavljen pečat na suđenje za ratne zločine. Krvavi rat je uništio stotine hiljada života, a prema presudama Haškog tribunala ispada da su za sve krivi isključivo Srbi, a srpskih žrtava kao da nije ni bilo. Da li je današnja presuda jednom oficiru JNA i komandantu Vojske Republike Srpske ili je presuda celom srpskom narodu? Ovo je pitanje koje se nameće i upravo o tome razgovaramo u Usijanju dana. Gospodin Toma Fila, advokat, poštovanje, hvala vam što ste ovde. Veselin Šljivančanin, penzionisani oficir, poštovanje, hvala vam što ste ovde. Advokat Dragan Palibrk, poštovanje, hvala vam što ste ovde. Dakle, kao što sam i rekla u najavi, postavlja se pitanje koje se nameće samo u javnosti. Da li je ovo presuda samo generalu Ratku Mladiću kao jednom čoveku ili je presuda čitavom srpskom narodu? Pa evo vidite ovako, oni su govorili kada smo se branili tamo i kada su optuživali ljude da je to pojedinačna presuda i da se odnosi samo na čoveka, tog koji je to izvršio. A onda u obrazloženju kažete, Srbi su napali, Srbi su prešli Drinu. Nije jedan. Nije rekao da je prešao šljivo Drinu, nego su Srbi prešli Drinu. Srbi su zauzimali, Srbi su radili. Znači, to je presuda srpskom narodu, a ne pojedincu. U tome jeste razlika. I zato je ta Brammertzova težnja, upornost, da nas natera da mi zabranimo da se u parlamentu govori u Skupštini i da se osporava genocid u Srebrenici, da se zabrani bilo kome od nas da govori. U primedbi Evropske unije stoji tamo da su pojedini poslanici u prošlom parlamentu, to bile velje su radikali bili, ne znam niko, osporavali genocid. Ja ga osporavam i sada i dok sam živ ću ga osporavati. Da, posebno ćemo da se osvrnemo na izjavu Serže Brammertza. To će biti baš poseban segment. Sada želim da čujem, da li vas je iznenadila potvrda, mislim zapravo pravosnažna presuda i potvrda prvostepene presude za doživotnu robiju ili je ovo bilo nešto što se moglo očekivati? Mene je vrlo teško učestvovati u ovakvim emisijama, ali eto i to mora se desiti. Prvo, žao mi je gospodina generala Ratka Mladića, žao mi je njegove porodice, žao mi je herojskog i dobrog naroda Republike Srpske. Žao mi je svih prijatelja i patriota koji su volili lik i djelo Ratka Mladića. I nije trebala ovakva presuda da bude. Ali iskreno, ja sam uvek se treba čovjek nadati, misliti da neće ovo to da se desi. Ali kad znam, pošto sam proveo tamo dosta godina i znam šta se tamo radi i kako se tamo dešava i kako se stvari sprovode, ali znao sam da verovatno se ne može očekivati to što smo mi svi voljeli i što je ispravno i što je bilo tačno da bude oslobađajući ili da se ublaži ta kazna doživotnog zatvora. Jer koliko je oficira Republike Srpske prije Ratka Mladića osuđeno u tome. Drugo, što je najgore na koji način su oni isporučivani tom Međunarodnom sudu, koji iza njih staje. Oni su oterani i hapšeni, privođeni. Sljedeće je da su međunarodne snage, posebno NATO pakt, došlo na prostor Republike bivše Bosne i Hercegovine i Republike Srpske sada i da je taj visoki predstavnik postavljeno Paddy Ashdown i pored da nije imao nikakve ovlašćenja po Dejtonskom sporazumu koja su bez da nagleda mirovne stvaranje uzeo sebe mnogo ovlašćenja pa su ljude hapsili, odvodili, prisiljavali i tako redom i niko nije stajao iza tih ljudi. Verovao sam i da nikada, kad sam bio tamo u zatvoru, da Ratko Mladić nikada neće doći pred Međunarodni sud u Hagu i bolje je bilo da nikad nije došao. Ali eto, došao je i ništa nije se moglo očekivati od takvog suda da će se nešto bolje desiti, jer kad je formiran takav sud, koliko sam ja to izučavao tamo i čitao i gledao, onda je ono rečeno u tom dejstvovskom nekom vremenima kad je to formirano, krivi su Srbi, nešto su krivi Hrvati, ovi ostali ništa nisu krivi i oni su već unapred predviđali da će osuditi samo Srbe po tome smernicama tog suda i svega toga što je tamo bilo rečeno. Ovo prije što ste rekli, ja moram ovo da kažem kako ja to gledam. Danas je izrečena jedna presuda Ja nisam advokat, ja možda ni pravnik, možda to dobro ne znam, ali mene nekad, a ne raduje me ništa što je izrečena taka presuda, ali, na primjer, nijednim nisam čuo nigde da su pomenuli da je Srbija učestvovala u zajedničkom zločinačkom poduhvatu koji tamo govore. Nisu pomenuli nijednog organa vlasti iz Republike Srbije da je doprinjelo bilo kakvom zločinu ili genocidu, ako su se tamo desili teški zločini. Ne možemo mi od toga beći, ali nisu se desili zločini samo da su pravili Srbi, pravili su ih i muslimani, Hrvati i sva tri naroda. Ja nisam tamo priznao pred Međunarodnim sudom da je to oružani sukob, to su bili građanski, međunacionalni sukobi, ratovi koji su nam nametnuli ti baš koji su počeli da sude tamo u Hagu. I što je važno, ja bih ovdje ipak morao da istaknem, da ova jedna sudija, nisam ja to stigao sve da pročitam, ali ovo što sam vidio, jedna je sudija dala izuzeće. Treba detaljno svaku tačku tog izuzeća pročitati i vidjeti koliko ima i tamo i dalje, kako sam ja rekao, nadajući se da će biti neki časni sudija koji će reći neće se to tako desiti. Tako, po svemu ovome što je bilo, posebno što su tamo neki ljudi, ti oficiri od strane tužilaštva vrbovani, prijećeno im i oni su ušli u priznanje, govorili su mnoga nečasna dela koja možda nisu ni radili, lagali da bi sebe olakšali neku olakšicu. Nije mene krivo kad ljudi govore istinu, ali nemojte da lažete protiv drugih, govorite o sebe. Ove prijetnje koje upućuje taj gospodin Brammertz, tužioc, pa šta biste vi od njega očekivali? Ja ne bi to ni slušao. On je tužioc. On hoće tako da se ponaša. On brani svoje stavove. On smatra da je on najpametniji na svijetu. Ono će samo da kaja su krivi Srbi i ostalo. Pa neka kaže, pa ne možemo nam digati u jednoj samostalnoj, slobodnoj zemlji kakva je Srbija, šta ćemo mi u našoj skupštini usvajati. A hvala Bogu da mi sad imamo i tako dobro rukovodstvo koje predvodi naš predsjednik gospodin Vučić, koji se bori da budemo da kaže, pa čekajte ljudi, pustite nas da sami živimo i da radimo i da donosimo, mi smo pravedni narod i pravedna država, cenit ćemo i poštovati sve ono što vi kažete. Mi ćemo, ali nemojte nam nametati nešto što je laž, nemojte nam nametati silu. Nemojte nas stalno ugnjetavati, jer smo mi Srbija, zemlja koja smo toliko doprineli i Evropi i svijetu i svemu što je dobro. I sramota je koga smo mi vršili agresiju, koga napadali, što naši sudovi nisu sudili te generale ili bilo koje druge oficire. Boli me sve to, ali ne znam, ali moramo uzeti glavu i verovati u sebe i u svoju zemlju i verovati da ipak Srbija danas na tom sudu, iako mi je žao što se desilo generalu Ratku Mladiću, nije pominjana i nisu joj preko toga dali nikakvu osudu i ja ne verujem ipak da moraju svi da kažu da je to kriv srpski narod. Ako se mene niko nije nađivo, ja sam kao oficir bio po svojoj zakleti dužan da idem da branim svoje vojnike i svoje kasarne. Šta je trebalo neko da mi komanduje da kaže ubija ili ne ubija? Nije to tačno. Danas sam razgovarala sa advokatom odbrane, gospodinom Brankom Lukićem. I on je rekao da je ovo otprilike neka politička, odnosno kako je to nazvao politički proglas, više nego jedna pravosnažna presuda. I navodi da se na osnovu žalbi koju su oni uputili i na osnovu svih dokaza i svedoka koje su pripremili, da se na osnovu toga sudilo, a kako kaže nije, nego na osnovu prethodnih nekih slučajeva, da bi presuda bila sasvim drugačija nego što je ova, dakle, doživotna robija. Kako sada ocenjujete kao advokat te navode i uopšte ovu pravosnažnu presudu doživotne robije? Pre svega želim da krenem sa odgovorom na vaše pitanje koje ste u uvodu ove emisije i ovog izlaganja postavili. Da li je ovo presuda generalu Ratku Mladiću ili je presuda srpskom narodu? Ako sam vas dobro razumeo, to je bilo vaše ključno pitanje. Ja ću probati vrlo figurativno i simbolično da odgovorim na njega. Da li, drugim pitanjem, da li iko normalan, da li iko pravedan, realan, može da pomisli da je ovo presuda samo Ratku Mladiću i njegovoj porodici koja najviše pati uz njega zbog ovakve i mnogih drugih sramnih presuda koje, taj ja ga i ne zovem sud, to je sve samo ne sud, ta institucija, ta Frankenstein institucija, kako je ja nazivam, donela za ovih 30-ak, blizu 30-ak godina rada. Da li iko normalan može da pomisli da je intencija bila da se sudi samo generalu Mladiću ili svim tim ljudima koji su u toj Frankenstein tvorevini bili suđeni i osuđeni? Ja sam siguran da ne. Ja sam siguran da je apsolutno ovo kraj šlag na torti ili kako god hoćete, jednog progona koji se vrši nad srpskim narodom. Tako to doživljavam, a vrlo ću vam se truditi detaljno da dam odgovor i na ovo drugo pitanje koje ste postavili. Više puta sam s kolegom i mojim prijateljem Brankom Lukićem pričao i o tom slučaju, a i o mnogim drugim slučajima, jer mi Toma i ja ovde branili smo što pred Haškim tribunalom, što u regionu, što ovde pred našim, i na Kosovu i Metohiji smo dole Toma i ja branili, i ovde pred našim sudem za ratne zločine, svuda je intencija bila ista. Suditi, optužiti i presuditi Srbinu. I nemojte više da zabijamo glavu kao nojevi u pesak. Apsolutno kome to nije jasno, taj je ili zlonameran ili nije normalan. Ne trebaju nama nikakve rezolucije u Savetu bezbednosti, niti na bilo kom drugom mestu, deklaracije, proglasi. Dovoljno je da vidite broj presuda koje se donose i u Haškom tribunalu, sudovima u regionu, Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Srbiji sa Kosovom i Metohijom, vidjet ćete da se apsolutno svuda na desetine procenata, negde 80%, negde 70%, negde 90% osuđuju samo Srbi, svi ostali... Hoćete li da mi dozvolite, evo upravo sam pripremila to i tamo nastavite. Dakle, 90 ljudi je osuđeno u Hagu, 1007 godina je osuđeno za Srbe, dobilo je 1007 godina, ukupno 57 Srba, 248 godina su dobili Hrvati. Dakle, tu se jasno brojevi neću raditi. Mi to znamo perfektno. Znači, nešto drugo. Imate vi tu 1000 kriterijuma drugim koji ukazuju ovo o čemu vam mi svi pričamo. Ja sam više izgubio glas pričajući to 20 godina kad sam radio prvi slučaj ratnih zločina. Ja sam pokušao Miloševiću da kažem. Znači i Toma i gospodin Šljivančanin. Znači ovo je suđenje srpskom narodu. I ovo ću se nadovezati što moj pravnički otac kaže. Tako je. Svaka optužnica, svaki iskaz svedoka ne srpske nacionalnosti počinje. Pogledao, branio sam na desetine takvih predmeta, pogledao na hiljade i hiljade strana. Svaki počinje uvodni svedok kada daje svoj iskaz. Srbi su činili masakre, Srbi su činili zločine, čuli smo da su Srbi. Tako počinje, daću vam koji hoćete predmet iz ratnih zločina koji sam branio, tako vam kreće svaki. Srbi su palili, Srbi su radili ovo. Ne kaže radio je to taj kome se sudi, nego kažu palili su Srbi, silovali su Srbi, ubijali su Srbi, pa onda iz tog opšteg izvode zaključak, pojedinac je, a sad smo baš njega videli. A onda to baš smo njega videli, pa ste u 99% predmeta, barem koje sam ja branio, svi su videli na različit način. Imao sam slučajeve da jedan vidi događaj sa 300 metara. Imam to u predmetu Suva Reka, čuveni predmet, deo se vodio i pred Haškim tribunalom, pa se posle prebacio našem sudu za ratne zločine. Ima svedok je video sve šta se dogodilo s 300 metara. Ajde mi nađite tog genija, tog supermena koji će sa 300 metara da vidi šta se dogodilo. Evo, vidite dok vidite. Ja mogu da ti kažem, supermen, pomenuo je Šljivo Paddy Ashdown. Paddy Ashdown se pojavljuje kao svedok tužilaštva u kosovskoj grupi. Da je sa jednog mesta video 3 grada koji gore, jer je JNA popalila 3 grada iz tenkova. Dođe general Delić, tad je bio general Delić, i pošto se razume u to, znate, on kaže, gospodine, sa tog mesta gde vi kažete da ste bili, vi možda vidite jedan grad i taj nije zapaljen. Oni odu gore, peli ga na gore, na drvo da ga popnu, na odrede. Ne bi ni video. Kako je to moguće? I znate kako je završeno? Ja sam insistirao da se sasluša, da mu kažem da laže, da je lažljivi lord. On je bio gauleiter Bosne i Hercegovine, to što Šljivo kaže. On je radio svašta što je hteo. I onda smo došli, i onda je tužilaštvo, videći da je nemoguće. Znate, da se popnemo ovde sad na ovu zgradu i vidim Zagreb, Ljubljanu i Skopje u isto vreme kako gore. Jer je neko ispalio iz te kova. Ja sam I onda smo odustali od toga. More takvih primjera. More takvih primjera s kojima se mi susrećemo u odbranu. Kad ovdje mi pričamo o tome... Kako će Srbija da skine breme to da je agresor, da je genocidan narod... Pa je Srpska Republika Srpska je genocidna tvorevina. Sad je izrečena jedna presuda jednom komandantu jedne vojske Republike Srpske. Ja sam prije kad sam govorio o tome što stalno pokušavaju da nas uvuču u tome da je sve... Jeste presuda srpskom narodu. ali za mene, kao čoveka i kao državljena i ove, jer mi moramo brinuti drugim Srbima bilo gde da se nalaze, ili u Republici Srpskoj ili u nekoj drugoj Republici, Makedoniji, Crnoj Gori, Njemačkoj, Francuskoj, to je sve naš narod. Ali drugačije kad vas oni proglasa, smo mi ti, i kad nas ćeraju ovo što je gospodin Palibrk rekao, da nas usvajamo rezoluciji Toma, da nam donose tamo. E sad kad mi pričali i analizirali, ja ne znam tu presudu, nisam učest u tome, ali ja sad kažem vam, kad je bilo mene to suđenje, ti tužioci, to su, znate šta se tamo radi. Oni obećavaju ljudima, vrše pritiske, jer smo mi okupirana zemlja posle 2000. godine bili i oni su doveli ljude koji su izvršali njihova naređenja. Nas im nije imao ko da štiti, ko što su štitili Hrvate, muslimane, pa čak i ove Albance sa Kosova i Metohije. Da ne kažem i ove Makedonce, kakvi su oni državi imali, bilo su tamo 2 Makedonca, pa svi o njima brinu. A kad taj upravnik zatvora kaže, pa odakle vi, gospodine, dolazite, o vama niko ništa ne brine. To vam upravnik zatvora lično kaže. I sad, na primjer, dovedu, a to je to naša slabost, jedna što se ja stalno borim da pokažem ljudima, da jel ćemo mi jednom biti jedinstven srpski narod. Da dovedu zašnjivog svedoka, pukovnika Jugoslovenske narodne u moj predmet. Ovo sve me postekao, pa se ne mogu da sećam. I onda čovjek nikad nije ni bio tamo gdje sam ja bio. I on laže. Zašto? Zato što smo obećali da će živi, i verujem sad živi u nekoj zapadnoj zemlji, da mu daju posao i tako redom, ucenili su ga, ne znam čime. I kaže, ja sam sve slušao gospodina Šljivančana, šta je on pričao, i pitao ga gdje si bio, kad u nekim kolima, pa ima neka 2 mosta tamo, pa to je razdaljina kilometar. I on bio u autobusu i čuo šta sam ja rekao iz autobusa, uđite, pa mislim, to su take blamaže bile, bar ja sećam se u mom predmetu, ja mogu da zamislim kako u drugim, ali najgoriji predmet po mene jeste što su ljudi padali nisko i išli u razna priznanja pred tim Međunarodnim sudom i svedočili ti bivši oficiri neki kojima je Ratko bio komandant protiv njega i redom. To su ta naša neka nesloga, neko nejedinstvo i nešto što drugo. A oni što rade da nam prijete. Zašto nam prijete? Pa prijete nam i sad taj Brammertz i svi ostali zato što smo mi dalje slobodna i slobodarska država i što ne mogu tako lako da nas ugnješte. Ma na Srbiju su slali NATO avione, vršili agresiju. Ostali smo čitavi opet. Išli smo da nam sude. Evo sude i dalje. Pa eto, opet se borimo da opstanemo i borit ćemo se i dalje da opstanemo. Ja samo vidim jednu krivicu. Što je to država učinjala tako da se Ratko Mladić nađe u Hagu, ako mu nije mogla sudi na jedan određen način ovde, što nije se pomagalo tim ljudima koji su tamo pred sudom došli da se brane, nego se ovakvi patriote kakav je bio Toma ili mnogi dobrovoljno dolazili da nas brane. Čak ima advokata koji neće, oni se boje, oni su ne znam kakvi i tako redom. Tako da verujem da ne trebamo, žal nam je sve to što se dešavalo i što je tako. Prije ste vi pomenuli i to bolje znate. Ja sam slučajno prije neki dan čuo na nekoj sednici kad je tužilaštvo za naše ratne zločine koje ima u Srbiji, kaže 200 ne znam koliko predmeta za ovoliko godina koliko postoji tužilo, radilo, otvorilo i od toga 197 su Srbi, 2 Hrvati, 4 muslimani i ovo su neki Albanci koje nikad nismo ni sudili ništa. Imate samo jednog Veljka Marića. Gospodine Šljivančanin, imate samo Veljka Marića koji je osuđen Hrvat, izručen je Hrvatskoj i pušten odmah na ustavima. A šta to opet govori? Govori da smo mi sposobni, da se mi ne bojimo, da mi hoćemo. Evo, neko su oni sudili, ako su dokazali istinu i pravdu. Ali znači mi imamo sudije, imamo tužilaštvo, hoćemo da radimo. A nek uzmu uporedbe ostalih republika u susedstvu, taj Brammertz koji prijeti, pa neka kaže koliko su tamo tužilaštvo, koliko je podiglo optužnice i protiv koga. A protiv Srba opet. I u Hrvatskoj je Srba. Svuda je protiv. Svuda su vam Srbi glavni akteri. O tome priča. Nama se sada imidž u svetu negde definiše kao da su Srbi agresori, da su genocida narod, da su zlikovci i tako dalje. Evo danas čitam Associated Press navodi za Mladića, kaže bosanski kasap. Sram bilo taj ko to piše, taj nema pojma o istoriji ili je zlonameran. Da srpski narod nazove genocidnim. Pa to je sramota, narod koji je podnio takve žrtve u Drugom i Prvom svjetskom ratu. Kad govorimo o Srebrenici, što ne navode ona sela oko Srebrenice sva redom, gde je prije tog ubijeno 3000 nedužnih seljaka i ljudi u kućama. I niko i ne spominje kao oni nisu ni bili tamo, kao da ne postoje, da nisu živi. Pa jeste, zločin je bio. Ova tema pravosnažne presude Ratku Mladiću uopšte nije bila samo glavna u Srbiji. Dakle, danas je malo pre je reagovao i predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Joseph Biden. Rekao je da pozdravlja istorijsku presudu koja pokazuje da će odgovarati oni koji čine užasne zločine. I samo ću citirati vrlo kratko šta je Biden rekao. Pravda i pomirenje su osnova budućeg mira i stabilnosti i današnja odluka je također važna potvrda da je to moguće. Iskreno se nadam da će lideri u regionu poštovati ovu presudu i potvrditi njenu važnost za vladavinu prava. Moje misli su uz porodice mnogih žrtava Mladićevih zverstava. Mogu ja da vam objasnim pravdu? Evo, vrlo prosto ću vam reći. Ja sam došao prvi u Hag. Bio je predsjednik suda i svi su ostali, su nam držali predavanja da je krivica Srba što su napali, a nismo napali, ali sve jedno, bez odluke Saveta bezbednosti. Ako Savet bezbednosti ne da zeleno svetlo, ti si agresor. A koga smo napali? Ne, nije važno. Evo, napali smo sami sebe, ne bitno. Dolazi bombardovanje Srbije. Jugoslavije, tada je Crna Gora i Srbije, Jugoslavije. I postavlja isti Kaseze, pitanje u Ženevi, pitanje Karli Del Ponte. Izvinite, jeste vi imali odluku Saveta bezbednosti? Pa što smo mi govorili svima da bez odluke Saveta bezbednosti je krivično delo, je agresije ako napadneš neko. Znate zašto sam ovo ispričao? Imam 1000 stvari koje mogu da ispričam. Jer taj Biden i svi ostali moraju da opravdaju sebe. Moraju da opravdaju što su bombardovali Republiku Srpsku, što su nas razbili, vratili nas decenijama nazad. Milijarde dolara su nas uništili. Mi još krpimo od onog što je bilo 99. Mora da se to opravda. I to se opravdava tako što su Srbi agresori, što smo bombardovani, zato što bismo napravili ko zna šta, jer niko nije optužen za 98. nego su optuženi od dana pa nadalje od bombardovanja. A Šiptari su optuženi za 98. i 9. i dalje. Da li hoćete da, mislim, da razumeju ljudi? To je suština. To sam pokušavao 30 godina da objašnjam. Od 96. Ja kad sam došao tamo, Vujin je došao posle mjesec dana. Rekao, Milane, bre, vidi gdje smo se našli, bre. Šta nam ovi spremaju? Otišli kod Slobodana, ma neće biti ništa. A u stvari to je opravdanje zločina koji su oni izvršili. Pa čega, ne samo ovdje... Neka opravdaju za našu malu decu, Milice i one ostale koje su ti bomba i ginule, a neka vide po svijetu šta rade, šta se dešalo. I onda i za nas Irak i tako. Evo to sam treba kažem. Da pročita izjavu ovoga gospodina, njihovog predsjednika Ruzvelta iz 1944. godine, kad još nije bio završen Drugi svjetski rat. Neću sad ovdje citirano, čitam, nije tema. Pa neka pročita šta je rekao tada predsjednik Ruzvelt i kakav su to Srbi bili i ko je pravio genocid na prostorima bivše tadašnje isto Kraljevine Jugoslavije. Pa neka onda vidi, neka dalje ocenjuje. Jasenovcu nije genocid, ovo je... Neka citira njihovog predsjednika, pa ja nemam ništa protiv. Kažete, gospodine. Sramota je tako. Takvu izjavu kogoda je dao. Makar američki predsjednik. Pa sramota je takvu izjavu kada. Sramota je. A znate zašto je sramota? Zato što tog američkog predsjednika, trebalo bi barem elementarno istoriju da poznaje, bi trebalo da zanima šta se to u Koreji događalo i ko je tamo prste svoje od 50. do 52. godine posle Drugog svjetskog rata umešao. Ko je bacio praktično po završenom Drugom svjetskom ratu 2 katastrofalne atomske bombe na 2 japanska grada? Ko je izazivao ratove širom sveta, u Afganistanu, u Iraku? Izmislili su neko tajno naoružanje da bi sravnili sa zemljom narodi preoteli. Da li je za te ratne zločine, pa pomalo i genocid, odgovarao neko da bi taj gospodin Biden mogao takvoj nekoj svetskoj pravdi? U krajnjoj liniji, ovo što rekoše i gospodin Šljivančanin i Toma, pa ko je nas, bre, bombardovao 99. ili 95. u Republici Srpskoj? Ko je odgovarao za to? Kako taj veliki humanista Biden ne dođe pa o tome nešto ne kaže i ko će za to da odgovara? Kakva je to selektivna pravda? Ma nije to pravda, to je samo sila. To sa pravom nema blage veze. Mi smo otvorili predmete tamo. 1998. godine je doneta odluka o bombardovanju Srbije. 1998. 1999. je Rambuje, koji kao nismo hteli Rambuje. Ma 1998. je doneta odluka u oktobru, pročitali su. Hajde sada da se vratimo na današnju pravosudnu presudu. Šta je sada dalja procedura? Vi ste pročitali to, ja sam morao da reagujem. I uvek ću reagovati kad nebuloze takve, kako se zove, čuje. Pročitala sam zato što sam i želela komentar i hvala na komentaru, ali sada da se samo... Pogledajte, Obama dobije Nobelovu nagradu za mir u danu kad je izabran. Nije mrdno repar. A onda posle toga napravi 30 ratova. I on dobije Nobelovu nagradu za mir. Da li je neko ovde normalan? Ponekad se pitam jesmo mi normalni ljudi. No ono što ne valja kod Srba, kod nas ne valja, što smo uvek našli nekoga koji je sa okupatorom sarađivo. To je ono što ne valja. I to je isto, to su ti oficiri koji su svedočili lažno. Jer da bi dobili ono što sam ja i rekao, ovo što je Juga dobio. Šaku dolara, Tomo. Imali smo ih u predmetima koliko hoćeš ti. Lažnih patriot koji uzme, proda se i uzme svedoči. Nećete to naći ni kod Albanaca, ni kod Hrvata i tako. Kamo, naopako, pa taj ne doživi svetlost dana što treba da svedoči proti svog naroda i tako dalje. Kod nas takvih na kilo, ne izlozimo. Evo, pitala je dama šta je sada dalja procedura, dakle gdje će biti izdržavanje kazne. Što se tiče Međunarodnog suda, tog mehanizma, sad kako ja zove, to ja sam naziv vam govori kakav. Mene je najviše smetalo kad sam tamo bio, kaže, Međunarodni sud za bivšu Jugoslaviju i Ruandu. Zamislite, Ruanda nije ni bila i nas pomešali i takvu jednu slobodarsku, veliku zemlju civilizovanu, svetsku, pri takome su me ponižavali, ne znam šta da vam kajem. Ali šta je, nema tu više ništa. Najgore je za srpski narod u Republici Srpskoj da ostane herojski narod, da čuva svoju Republiku Srpsku, da čuvaju ta dela koja su do sad uradili, da se bore, da ih ne može niko počiniti, pokoriti i ostalo. A poruka jednom, posebno ovim ovde raznim dušanobrižnicima i ovim koji se udvaraju svaki dan nekome, da ipak posle ove presude nema više, vidite, taj sud je na izmahu, završava, i posle one presude kad je suđeno Srbiji za genocid u Hrvatskoj i ne znam gdje drugo, da više ne može niko da kaže od ovih koji se toliko trkijali i govorili da smo mi vršili genocid u Srebrenici, da je Srbija pomagala, da je radila to i to, da je radila to. Od ove presude ja mislim da više trebaju svi začepe usta da više o Srbiji ne govore. Jer u presudi koja je izrečena Momčilu Perišiću, načelniku Generalnog štaba, ta bivše Republike, Vojske Savezne Republike Jugoslavije, rečeno kako NATO pakt pomaže tamo, ne znam, raznim državama koje nisu. Srbija je imala pravo da pomaže svoj narod na drugim prostorima gdje. To je rečeno doslovno u tom sudu, neka pročitaju. Ja možda ne znam kao pravnik da se izrazim tako pravnički, ali za mene je jedino što su neki pokušali, ovako je bilo preglasavanje, Toma bolje zna, da je bilo da su hteli da uvedu u tim drugim opštinama i republikama da je vršen neki genocid koji ne postoji, ali je ipak začepljena su usta svim ovim raznim udvaračima koji su luda izvikivali, izmišljali razna čuda i čudesa, da ja nisam došao da se pravdam za sebe, nije mi ni briga, to je sve završeno. Danas me mnogi prozivaju, nema veze, to tako traje. Ali verujem da će i ovi se narod ostati herojski i dobar i da više nema pravo niko da pominje Srbiju tamo gdje joj nije mesto i da je stavlja u taj prestup. Gospodine Fila, pomenuli smo glavnog tužioca za mehanizma Serža Brammertza i ono što je rekao, sada ću reći, ocenio je da su neophodne strože reakcije međunarodne zajednice za svakog ko negira genocid u Srebrenici, a to je pre svega reagovao odgovarajući na pitanje, na komentare koje je dao prethodno Milorad Dodik. Dakle, on zahteva da se strože reakcije međunarodne zajednice za svako ko negira genocid i da je svako negiranje, kako on kaže, genocida zapravo falsifikovanje istorije. Eto ovako, ja sam narodni poslanik na listi Socijalističke partije i ja ću svakog puta, dok sam živ, tvrditi da to nije genocid, da je to prikrivanje genocida koji je izvršen u Oluji. 3 nedelje kasnije, 3-4, ne znam nekoga, tako nešto, je izvršeno Oluja. Znate, 2 stvari mora da znate. Prvo, ne pravi se genocid incident. Ne može genocid da sedne, neko mu palo na pamet, strelja neke ljude i to je genocid. Genocid se pravi plan. To je kao organizovani kriminal. Postoji plan. Pa onda to radite. Kao što su Nemci radili. Metode, sve se upravo napraviti. Znači, to je... Ne, samo da vam objasnim. Naravno. Dublje organizacije. Sada, mi imate 54 svedoka i izveo Branko Lukić. Tražio da se pročitaju. To su muslimani koji su saslušani od muslimana i od tužilaštva. I koji su govorili da su pokušali proboj. Njih 50-100 je prošlo. Oko 6.000 je poginulo u tom proboju. Tih 6.000 i 2.000, to je 8.000. A 3.200 ubijeno Srba, 400 Bjelaca. Znate, ne možemo tako razgovarati. Ja ću dok sam živ da tvrdim da nije genocid. Jeste zločin, ali nije genocid. Zato što, a Oluja jeste genocid. Jer su oterani Srbi da se nikad ne vrate. I to je bila planska akcija. To je planska akcija bila da se na suđenju u Gotovini izveden transkript razgovora na Brionima gde se jasno plan pravi šta raditi s određenim delom Srba, šta sa drugim delom. Znači, organizacija. Ali to je apsolutno bilo i, mislim, to je sprovedeno u delu u NDH, 41. do 45. godine. I da vas još nešto samo podsjetim. Kada je počelo oko Haškog tribunala, tada je Hrvatska, kada je prošla Oluja, izašao je američki ambasador koji se vozio na tenku Hrvata. On oslobađa Knin od Srba i izgovara. 70% su krivi Srbi, 20% Hrvati, a 10% muslimani. I da tako treba tužiti. Na kraju se tužilo tako da svih 100% su Srbi. Bar 90%. Evo, ajde da pogledamo. Ne znam sa koje pozicije sad Brammertz to izriče takvu osudu i ko... Da li je to njemu, da li on komanduje svetom i da li on izdaje zadatke legitimnim državama i vladama šta treba da radi i ostalo. Ako je on i dalje tužioc, stvarno, izvinjavam se gospodinu, ako on i dalje tužioc, on treba prikupljati dokaze i da dokazuje to presudom. Sud izriče presude i sud kada se mora poštovati, a tog tužioca ne može. Pa onda neka pročita knjigu njegovog prethodnika, gospođe Karla Del Ponte, to ona je bila ogorčeni tužijac, pa neka ona kaže kakvi su pritisci na nju vršeni, šta ona radila da bi odvela tamo Srbe, neka čita to, neka i to vidi šta je napisala ta Karla Del Ponte. A drugo, ne znam zašto da u ovom svetu ljudi nemaju pravo slobodno da misli, da kažu da li se s nečim slažu ili ne slažu, ili moramo stalno da živimo pod nekim pritiskom i da mi slušamo, da nam neko prijeti, da kaže slušaj, mi ćemo vas uništi, mi ćemo ovo, mi ćemo ono. Znači, mi imamo pravo kao slobodnih ljudi i građani da kažemo svoje mišljenje. Ako se njemu ne slaže, poštovat će to njegovo mišljenje. Ako neko ima što to prihvata. I stalno nas svrtaju neku košnicu, ne znam ja kako bi rečeno, koja je, ali ja stvarno verujem da Srbija to ne zaslužuje, da Srbija ide naprijed, da će Srbija biti uvijek priznata i dobra zemlja i da se mi moramo osvrćati na druge naše drage i dobre prijatelje koji cijene i poštuju sva dela koja se Srbija učinjala za čitavu Evropu, za čitavi svijet i koju danas činimo i borimo se da vlada mirno i prostorno. Srbija najviše čini naše rukovodstvo. Evo i dan danas da vlada mir i da nema sukoba i rata. I mi smo to tako želili tada, ali su nam nametali. Pa šta smo trebali da nas ubijaju svi? E sad, svedoci smo još jednog paradoksa. Dakle, uprkos evidentnoj saradnji sa Haškim tribunalom, imamo i sednicu Saveta bezbednosti koja je simptomatično baš danas kada je izricanje pravosnažne presude Ratku Mladiću, gdje ćemo na sednici Saveta bezbednosti koja bi trebalo uskoro, mislimo da je u 21, predsjednik Vučić će učestvovati. Dakle, imat ćemo kritike na račun Srbije zbog nesaradnje sa Haškim tribunalom, a koje se odnose na izučenje bivših narodnih poslanika Vjericu Radetu i Petra Jojića. Da li je to paradoks? Ja ne znam šta nije paradoks vezano za taj Frankenstein institut, kako ga ja zovem, koji je gola sila moćnih u odnosu na slabije. Ne znam šta je normalno u celoj toj priči, a nenormalnih i paradoksalnih stvari imate koliko hoćete. Da, tačno. U danu kada još jedna doživotna presuda za jednog Srbina i to istaknutog Srbina, sjajnog generala, znači i po meni čoveka koji je heroj ovog naroda i branio je svoj narod, što kaže Toma, i radio je samo svoj posao, Znači, to vam je 6. ili 7. Tomo, ispravite me, doživotna presuda za Srbina, znači u danu kada... 7 je bilo, ovo je valjda 8, prema evidenciji koju... Evo, moguće, nema veze, ja još i da umanjim. A nemate ni jednog drugog pripadnika naroda da je dobio doživotnu robiju, da znate i taj podatak. Rekli ste, sami ste podatak koliko je kazne dodeljeno Srbima, koliko svima drugima, da znate i to da apsolutno sve doživotne robije koje su izrečene srpskom narodu, da znate još jedan moment. I ti malobrojni Hrvati i muslimani koji su odgovarali, o tome se malo priča, ja sam skoro vadeći neke statističke podatke video, ni jedan od njih ili jedan, to nisam siguran zašto nisam pročitao presudu, nije osuđen samo za zločine nad Srbima, nego su osuđeni Hrvat za zločine na muslimanima, musliman za zločine na Hrvatima. Znači, Albanci za zločine na drugim Albancima. Da znate taj... Ovi sasto odgovaraju da 80% Albanci. Znači, da znate i to. I u danu kada mi jednu crnu statistiku, nepravednu, monstruoznu statistiku pravimo, mi ćemo sada da razmišljamo o nekom što kaže... general Šljivančanin, nekom službeniku sa velikom platom i velikim privilegijama, neću ni ime da mu spominjem, znači da će on tamo da nekom lupa packe, da će on da nekom deli, da li je Srbija kao jedna slobodarna, što se kaže, dostojanstvena država, stara država, da polaže računa da li je lica koja nisu poštovala tu tvorevinu, nakazu, izručuje, znači to će biti akcenat, a neće biti akcenat zlodela koje je taj tribunal činio svih ovih decenija srpskom narodu. I vi me pitate da li je to paradoks. Pa evo ja vama dajem i vašim gledalcima da izvučete sami neki. I hoćete još statistike da vam govorim. Posle 2/3 svi su vam od tih malobrojnih osuđenih i Hrvata i muslimana, ali ne samo u Haškom tribunalu, to se proširuje i na regione. Na regione. Posle 2/3 lete kući, idu kući. Srbiji, pitajte to generala Pavkovića, je li pušten posle 2/3? Pitajte generala Lukića, je li pušten posle 2/3? I to ćemo sada razumeti. Ali ne, Pavković, samo da kajem. Ne vidim šta ima. Moraš da bi dobio 3/3, ono što si i ti iskoristio i što je i Šaja i svi. Da bi dobio sad tu 3/3, ovaj Adžiju straži da priznaš zločine i da se pokaješ javno. I onda ćeš dobiti... A ti se braniš ceo postupak, kažeš nisi to radio i ne priznaš tu krivicu, mi te ponižava. Samo jednu, izvinjam se što... U statutu tog Međunarodnog suda za bivšu Jugoslaviju i Ruandu, koji je ne znam kako osnovan, ad hoc, kako je to bilo, piše da se sudi samo komandantima i političkim ličnostima koji su bili na položaju, koji su kao doprinjeli to da se izvodi. Jer sad ja pitam tog koje je poslao, kako možda se sludi ovom odvojima? Zašto oni to trebali? Jesu oni pravili ratne zločine? Ako su oni nešto, ne znam, kažu, pomagali neke svedoke, ne znam šta su uticali na nekoga, pa što ne kažu tužbu prenesu na sudstvo u Srbiji? Što nama ne uruče da sudite vi? Što oni nas toliko ucenjuju? Prvo, po tom statutu tog suda, ako ćemo ispravno, koja svaki dan nema, koji je tada osnovan, 1995. ne može se suditi takvim ljudima. Čak su ono tamo koji su dovedeni ljudi bili, kad sam ja bio, neki koji su kao nižih rangova, bili kao onaj braća Banović, pa ne znam ja, bili su obični vojnici, oni su vraćeni. Ili su neki vraćeni u Sarajevo, neki ovde u Srbiju, neki su vraćeni u Hrvatsku. I kaže, ne, samo se ovdje sudi komandantima i ljudima na visokom položaju i funkcijama koje su on obavljali. I kako sad on izmišljaju da treba suditi? I jedini ispravan postupak koji je gospodin Vučić, ja mislim da će to on danas obrazložiti, koji zastupa kao predsjednik države, je da su neki drugi predsjednici, oni bi jedva čekali i rekli bi daj, šaljite i ove šta ga briga. Samo da završimo priču o tom Brammertzu. Sad pazite, uradili su što su uradili nama. I sada, da bi izbjegli mogućnost da se nakon 20, 30, 50 godina neko sedne da to vidi šta je to stvarno bilo. Ne, nego sada šta da radimo? Da se donese zakon po kojim će Toma Fila da bude osuđen kada spomene da nije genocid u Srebrenici. I da niko od stranih predstavnika I to traži. Ali da li je uopšte realno? Izvesno da to uopšte može da se desi? Dok sam ja živ, ne. Ali možda će neko naići. Ima izdajnika koliko hoćete u našoj zemlji. Evo još ću za kraj. Ali mislim da je to mnogo važno da znate. Znači, em si uradio nešto loše, em sprečavaš Srbe da utvrde sutradan ili za 50 godina da je loše. Kao što smo utvrdili posle 60-70 godina komunističke zločine. Moj otac je u partizanima bio od 1941. godine, od decembra. Sve jedno. Znači, bez obzira s koje strane bio. Ali su ti ljudi rehabilitovani i vraćeni. E sad to treba sprečiti. Da za 50 godina se utvrdi neko da nije bio genocid, da nisu Srbi samo izvršioci nego i žrtve. I što reče Brana Crnčević, najlepše je rekao, Srbin je žrtva dok se ne utvrdi da je Srbin. A jest. Čim se utvrdi da je Srbin, onda više nije žrtva. Znači, to šta nam rade... To je sramota. I sada da zaustaviš da mogućnost da ti utvrdiš da je odavno. Pa ja ću sutra u parlamentu da kažem da je genocid. Da nije genocid. Sutra. Dobro. 20 časova, tačno završili smo, 40 minuta je brzo prošlo. Ovo za kraj ću samo da pročitam i deo izdvojenog mišljenja Priske Matin Benijambe, koja je predsedavajuća apelacionog veća u slučaju Mladić. Njoj se javno zahvalio i Ratkov sin Darko Mladić. Ona je rekla da se ne slaže sa stavom da je među pojedincima u snagama bosanskih Srba i rukovodstvom Republike Srpske postojalo prisilno uklanjanje stanovništva bosanskih muslimana. Sad još jedan deo da kako kaže, ne može da se bilo kakvo prisilno premeštanje da se doprinese zaključku o postojanju genocida ili udruživanja radi vršenja genocida. A sve je to postojalo kod Tuđmana. A sve je to kod Tuđmana postojalo. A nije niko. Ti transkripti su izvedeni kao dokaz suđenju Gotovini, Marka Čedevića. Izvedeni kao dokaz i to nije genocid. Ali evo da. I oni budu oslobođeni, svi. Darko Mladić je danas kratko rekao i da je konačno završen ovaj cirkus i da njegov otac nije imao pravo na fair suđenje. Posle godinu i više dana su se videli sat vremena. Sutra ćemo večeras čuti reakcije. Doveli ga bolesnom i bolesnom usudili. Kakav je to, majka? U teškom zdravstvenom stanju. Zdravim bilo, evo, samo ću to reći, ali nema veze. Ja sam ubeđen da je drogiran jutros. To sam vidio kod Artukovića kad sam bio na suđenju u Zagrebu. To je ono što su govorili da mu se naglo pogorša zdravstveno stanje. Jer on je jedanput živno. Mnogo vam se zahvaljujem na vremenu koje ste odvojili za Usijanje dana. Poštovani gledalci, zahvaljujem se i vama na praćenju emisije. Ostanite uz televiziju Kurir. Prijatno večer.